توك توك فوكس. اي دباتي بيت امتى od tvoraca Vajane i zaleđenog kraljevstva života. Treniram da postanem čuvar zmajevog dragulja, ali svet se promenio. I ljudi su podeljeni. I da bih vratila mir, moram da nađem poslednjeg zmaja. Zovem se Raja. Raja i poslednji zmaj. Tuk, tuk! Postoješ prevelik za ovo, dečko. Uskoro u bioskopima.